sve. A neću ni veličiti. Baš tako, najbolje. Ti je niz klinka, ne moram tebi da pričam. Ti znaš mene što kažeš normalno. Da je to isto, ko što očekujem, ti ispoštuješ mene neke stvari. Ti meni kada nemoj zvati Olga, ja ako mi je zanimljivo da te zezam, ali neće mi pa neću vidjeti. Naravno, naravno. Ako izleti nekaj ono jedan na jedan, ćete reći da si malo vidjeti samo kako se iznerviraš, pa ćeš onda poreći. Kad izletim jedan na jedan, onda ćeš mi reći šta? Što ćeš mi onda reći, Vucko, jedan? Šta ćeš mi reći, a? Olga. Pa ne. Drago mi je što si samo svjesan, zato što kapiraš da je svaki ima pravo, ali to uvijek, nisam ni sumnjala. Pa, uvijek, stvari samo i smađu ovdje. Nisam ni sumnjala. Ljudi niraju druge. Zbog različitih mišljenja, razumeš? A posle sam gledao priče. Ja imam svoje mišljenje, ja to mišljenje užasno poštujem. Aj, molim te, vrati u bubicu nazad, molim te. Da, hoću. Samo je nazad spustila. Eto. Nazad se. Eto, hvala ti. Što napišite? I to je to, drago mi što postoje takvi ljudi u kući. Eto, iskreno. Kao što su ti. Malicka, e, ćete u WC ili neće? Neću. Dobro, aj, ja hoću. Družim se malo slabo. Samo da piškim, neće nešto. Samo ti piški, kaki, što god ćeš. Hvala, da piškimo. Ja sam počela malo da labavim, pa možda uskoro uzbinem se ispod kamar. Ja, uca, kad kredaš, ideš u WC, ja idem da tobom čekam te ovdje ispred i upusti se. Ne znam, ne znam. Ovaj, naš, ako svi se timamo zbog različitih stvari, to je to. Žrte. Upušta. Razumeš me šta ti kažem? Naravno. Pička do pičku, pičkica. Sve pička do pičku, evo te kakvi ljudi. Nismo pa ljubio za lako noć. Reni, da vidi. Ja tebi još jednom, još jednom. Ali slušaj, ujutro ću da me... Ubila bih te, znaš. Ne znam, razmislit ću sad da ozbiljno. Obećao sam... Molim te, nemoj da razmišljaš. Ne mogu da gledam. Jel begaš ti kad počne toliko da mi se gade ljudi? Samo da izvadim pidžamu i onda ću se vratiti u priču. Samo ne znam gdje mi pidžama, blam. Sad kad budem morao spavati, Bog zna što. Če je potrebno da vidim. Sam ja unijela pidžamu. Mogu da vjerujem, da sam donijela samo jednu. Sad ću ovaj sam da pritvorim vrata, dovršit ćeš mi šta si ti. To što si htio da mi kažeš dok ne izađem, recimo. Ma ništa mi se htio. Ja rekao sam to, ne mogu da gledam. Ne mogu da gledam više... gadanje. Ali ozbiljno. Joj, Manuele, Manuele. Je li tebi teško, samo da te pitam to iskreno sad, je li ti jako teško? Da. Je li ti bilo teže večeras ili sad? Sad. Pa mislim celu noć mi isto, isti osjećaj. Kakav si imao osjećaj kad te pitala Manuele, znaš li ko će biti izbačar? Isti, mislim nije isti osjećaj, ono... Jesi bio ponosan na sebe što si znao da ti nećeš ispast? Da. Jebim ti mater, onda šta me cimaš čitavu noć, a ovdje razbijam glavu s tobom.
Ne, to nije puno, nego jednostavno... Pa, de, zar to nije dovoljno da ostaneš? A, gledaj, znao sam da... Da neću, ja sam to... On, čisto napravim kao neki fazon, kao ona mi pitala, ko će, ili imaš neku intuiciju? Ja sam rekao, imam intuiciju da ja neću, razumeš? Da. E, zato što su ovde glupjarde, pa ne shvataju, ja nisam kriv. Kapiram, ja tebi previše... Kažem ti, kokoška ima veći mozak nego one dve zajedno. Sad bi moj drug rekao pametna glava. Ne, samo treba da dođu da me poljube u dupe zato što nisu ispala. Samo to treba da urade. Umjesto što se... Što ogovaraju i što non stop tračare i što tu još nešto rade. Treba da dođu samo... Ali pre toga da operu ja lepo... Ja sam te poljubila ne, dva puta. Ne, ne, kad treba da dođu da me poljube u dupe, ali pre toga na šta treba da urade? Treba pre toga lepo da operu zube, sve, da... Ipak... Meni je tupe čistije nego njihova, nego oni tamo sve, njihova duša, boli me bre, kurac više za seljanču. Šta? Srema ljudi, ja? Samo ja, Mare. Samo ja. Šta li ću spam? Ništa bez pričao. Ovo je pa eto... Neću uopšte... Ništa, dobro su dva puta, bio se eto tako treba. Seljanču, Rema, neću uopšte više da se... Jedan kao da se raspravlja. Ej, evo što se tripaš, vremen. Nemam potrebe. Znači, najgore što možeš da radiš sebi, da se tripaš. Naravno, naravno. Uradit ću što si uradio i ja ga greška. Kako ja pričam čitavu noć. Ja verujem da ti nemaš blagu vezu, što si ti rekao malo pre. Ja ti šta? Krivo. Verujem da nemaš blagu vezu, da si to znao, da si znaš da će da bude, da si znao posledice, ne bi... Nemo, što si mi loše rekao? Pa nije ništa loše rekao. Pa. Nije ništa, pa ne, zato što je rekao, razumeš. Što je djelovao da mu nije krivo uopšte, razumeš što... Ne treba da mu je krivo, on njemu jeste krivo i svi znaju ti, vrte, stvarno, znači... Ovo što te, razumeš, nabeđe i Jovane, evo, i Viki, što ti, razumeš, ovo nešto, su ljudi na tebe... To treba da ti ljubi od dupe, zato što ih svih spasio, brate. Pa to je upravo priča. Njih dve, a ostali može se... Čestitam. Čestitam, Nikola. Ostali može se ljudi. Da, ali ona nema ne, a, slušaj, pazi, mene je pitala Marijana samo o, a, jel imaš neku intuiciju, samo ko ti te... Gledaj samo Sarsom brate, to ti moj savjet, ti možeš. Gledaj samo Sarsom izgledaš odnos. Da, zato što... Dečko okej i krivo mu je što... Neću ja nikog da molim, razumem. Nema trebaš da moliš samo kad shvatiš, znaš, ono da ti u suštini bio ekstra prijatelj. Da, ja sam to rekao. Jesi, Manuele, ali ti jednostavno u ovoj kući, znači, možda u nekim situacijama, vjeruj mi, ja sam ti najveći prijatelj, pored toga, znači, molim te, znači, samo trebaš da shvatiš da ti u nekim situacijama povrijediš ljude kojima je stalo do tebe, a ne povrijediš onima kojima nije. Ali, nadam se, posle svega ovoga što si vidio, da ćeš shvatiti da, da postoje ljudi koje te, znači, organski ne podnose, postoje ljudi do kojima je stalo do tebe. Šta radiš ti to? A napački mi je bio i organ sve vrena, ne znam da ga namestio. Slušaj, ovo tvoje peške? Ne, ja te male nemam neko... Ne, njegov. Neka bude. Pazi, ja sam rekao 1000 puta, ja sam njim okej, niti me diniram, niti ću gradiram, ako je to bolje, nema šta. Pa naravno da je bolje nego da se kvari odnos, ako bude ne, mogu da se popri. Neću uopšte, ja nekom da prezim, ma nema šta. Ja i ovde, ja sam napravio, moji drugovi znaju, kad kažem nešto, uvijek to učinim, i ovde nisam ispoštovao to. Nisam ispoštovao to, tako što sam prvi put otišao i rekao hoću da... Napustim. To sam ja radio isto. Ali iz bes. Slušaj, prvi put sam otišao, obično uvek, svi koji me znaju, prijatelji drugi, od s kojima se družim, znaju kad nešto kažem. Ako kažem, oni kažu, imaš primjer da mi daš 2000 dinara. I ja ako kažem, imam i dajem ti. Idemo ovde. Ako kažem, idemo. Ne zanima me da li imam neke obaveze. Ako sam rekao, idemo. Ista stvar. Ali ovde, tako sam vani, ovdje ne možeš biti tako. Pazi, ovdje ne mogu to biti poštovati. Ne možeš biti tako. Ja sam vani takva. Ja ako sam običala nešto, ja ću ići peške 10 km da ispoštujem čovjeka. Ali ovdje ću ispoštovati tebe, ispoštovati.